Mene je bolest naterala da se ja bavim ovim alojom, uzgojem aloje. Moja svekrva je poreklom Ruskinja, njeni su Rusi. Kad sam se ja razbolela, inače imam multiple sklerozu 16 godina, taj recept za stopiranje, pošto je multiple skleroza progresivna bolest, je bio kod nje. Njeni su doneli iz Rusije i ona je to prevela. Bilje sa Zlatibora je bilo potrebno lekovito i medicinska aloja. Ona je meni prva napravila melem i zahvaljujući tome, posle neke tri terapije tromesečne, ja sam ustala iz kreveta, bila sam invalid, bez desne ruke, bez desne noge. Ovaj melem koji se radi, koji se jede, je na bazi lekovitog bilja. Znači, nema alkohola, nema ničeg sintetičkog u sebi, čista priroda je u pitanju i on direktno utiče na mozak gde je glavni problem. Ili likvor u kičmenoj moždini. Ukoliko ima lezija koje su aktivne, njihova aktivnost prestaje i kreće sa obnovom opnih nervnih ćelija. Nema nikakvih nuspojava, kao što nema i nikakve magije. Preko noći nema rešenja.